Prvi sneg ove godine Fruškoj Gori je umesto buke kamiona doneo zvuke dečije igre i smeha. Čarima sankanja nisu odoleli ni odrasli, a hladnoća, čini se, nikome nije smetala. Sjajno, super, jedva smo dočekali. Baš je super. Pošto u zadnjih par godina nema snega, tako da kad imamo priliku onda dođemo. Šta će ovoliko roditelja ovde? Moraju da čuvaju svoju decu. Pa svašta se dešava. Deca se grudvaju, sankaju i to. Velike planine i mogu da spuštaju jako daleko. Jeste ovde svojom voljom ili zato što su vas roditelji naterali? Pa roditelji. Ne, sa svojom voljom. Kako se zna čiji je red za sankanje? Nikako. Nema reda. Nema reda. Prodavci sanki i zimske opreme zadovoljni su ovogodišnjom prodajom i potražnjom. Cene u prodavnicama su od 200 do 1000 dinara za kliska, dok se za sanke mora izdvojiti od 2000 pa do 10.000 dinara. Zimu su spremni dočekali i prodavci na pijaci. Mora biti sanki. Sanki, lopata, čim snijeg padne, mora da nanesemo. Kako ide prodaje? Hvala Bogu, ide kako treba. Kako se kreću cene? Drvene su 2000, a imaju ove metalne male, one su 2200. Sneg, osim dečije igre i prilike za zaradu trgovcima, našim najstarijim sugrađanima probudio je uspomene na vreme kada su i oni bili deca. Deca su jedva čekali, lepo se osjećali, bili radosti kad je sneg, sankali se, odrasli, vidio si po ulicama, naročito na selu, sanke, konje, voze i tako to. Nismo imali mnogo, a dece je bilo mnogo. Ali zato sam imala jako dobru tašnu od kože koju sam stavila dole i sela sam na nju. I kako je dole kamenčića kroz onaj led bilo, malo je poderalo tu tašnu na braun, mnogo lepa bila. I moj otac tražio je da kažem kako sam ja to pocepala. Usled globalnog zagrevanja deluje da je sneg sve ređi prizor na našim ulicama. I svaki naredni put kad padne, radost je sve veća i čini se da i deca i odrasli. Da se zabave i da imaju dobar život.